Tomas i drugari. Voz duha. Svake godine na dan nesreće protutnji u znak upozorenja drugima i vrišteći propadne u rupu kao izgubljena duša. Persi, o čemu pričaš? O vozu duhu. Vozač ga je video sinoć. Gde? Upitali su Tomas i Tobi. Nije mi rekao. O, točkovi mi se tresu kad pomislim na to. Puf, rekao je Tomas. Ti si jedna smešna lokomotiva. Ja se ne plašim. Tomas nije poverovao u tog duha, rekao je Persi idućeg jutra. Njegov vozač se smejao. Nisam ni ja. To je bio lažni duh na televiziji. Persi je bio razočaran. Te večeri se vratio iz luke. Persi je znao gde je, čak i u mraku. Prelaz preko polja. Nećemo još dugo putovati. Voleo je da se vozi noću. Šine su brujale, a semafori su pokazivali zeleno svetlo. Pred njim su se u jednom trenutku ukazala polomljena teretna kola puna kreča. Poljoprivrednik Sem je baš otišao po pomoć. Persi je polomio kola u param parčad. Kreč je poleteo na sve strane. Brzo je otišao do najbliže signalne kuće. Persi je vozač i objasnio šta se dogodilo. Pobrinuću se za to, rekao je skretničar, ali očistite Persija, ljudi će da pomisle da je duh. Persi se kikotao. Hajde da se pretvaramo da sam duh i da uplašimo Tomasa. Tako ću da mu vratim za ono što me je nazvao smešnom